I u ovoj prostoriji u kojoj se trenutno nalazimo ima dosta stvari koje ste vi napravili, kako sami kažete, iz hobija. I ovo je ujedno i zgodna prilika, osim što ćemo pogledati vaših ruku delo, da pogledamo i šta su neki ljudi koji vas manje ili više dobro poznaju rekli o vama. Novinar Desimir Milenović meni je od prvih trenutaka, kad sam čitao Ilustrovanu politiku, sad je više ne pratim tako redovno, ostao u sećanju kao novinar koji je tematski prilično omeđen. Njega interesuje jedna vrsta, jedna strana života, a to je zločin, krv, suze, što je vrlo retko u našoj publicistici. Ja ću samo ukratko da ispričam jednu anegdotu iz Niške banje. Danima sam gledao dvoje starih ljudi, bračni par, kako uporno na kiosku traže Ilustrovanu politiku. Mene to zainteresovalo, stupio sam s njima u kontakt i ispostavilo se da su oni strasni čitaoci tekstova našeg Desimira Milenovića. Verujte, pošto sam se predstavio kao njegov prijatelj, da mi je rejting od tog trenutka kod njih naglo porastao, tako da mi je to, taj stari gospodin čak na otvorenom skidao i šešir kad se sretnemo. Moj kolega Desimir Milenović pre svega je dobar čovek i izuzetan profesionalac. Imala sam prilike da sa njim radim kao mlad novinar. Dosta mi je pomogao i, što je najvažnije za razliku od mnogih u ovoj profesiji, on ne pati od sujete i gordosti, rado pomaže mladim kolegama, ne samo u pisanju, već i u ostvarivanju neke komunikacije sa drugim redakcijama. Znači, mlad novinar može uvek da se osloni na njega, da ga pozove, potraži bilo kakvu pomoć, a to je retkost u ovom našem poslu, da tako kažem. Imamo mnogo lepih zajedničkih trenutaka, zajedničkog rada i mnogo toga sam naučila od Desimira. Hvala ti, Desko, za to. Spontano smo se sreli i isprijateljili smo se i posle toga smo dugo, dugo vremena se družili, išli zajedno, sedeli, provodili dane po kafanama, do Bora, do Kladova, do Niša. Mislim da nam je Timočki region bio ovako glavni orijentir. Nećete pogrešiti nikad ako se njemu poverite u bilo kom smislu. Možete pred njim, ono narodna poslovica kaže, možete pred njim ubiti čoveka i nemojte se plašiti. U tom smislu hoću da kažem koliko je on kao drug vrlo iskren i pošten. On je meni postao interesantan i zanimljiv onog trenutka kad sam počeo da čitam njegove tekstove, on je još iz Ilustrovane politike, kad znam, pa preko drugih nedeljnih revija. On piše dosta interesantno, zanimljivo. Čak i o beznačajnim stvarima može tako da napiše da čovjek ne može da ostane ravnodušan. On je zanimljiv i meni iz drugih razloga. To je čovjek koji je pretvorio dan u noć. S obzirom da stanemo tamo u naselje, da smo komšije, vidim da njegov prozor svetli celu noć do ujutro. A ja znam, obzirom da sam bio kod njega, sedeli i razgovarali, ja znam da je on tu pored mašine, kuca, piše, sastavlja. I, naravno, popije veliku količinu kafe. Puši non stop. Ja mislim, najmanje 3 kutije dnevno cigareta popuši. Pre podne spava, uveče radi. S obzirom da se celog svog života bavio zločinima, da se bavio tragičnim životnim prizorima i situacijama, da je na neki način bio hroničar svega toga, ne samo u Timočkoj krajini, nego i u Srbiji uopšte,
Ja bih ga pitao, kako i on je on sve to podnosio kao čovek? Ja sam u stvari veoma emotivan čovek i sve to moje pisanje je u stvari moj svojevrstan protest protiv tog nasilja koje se događa. Hoćeš li nastaviti sa onom drugom vrstom pisanja, književničkog, da li možemo da očekujemo neku novu knjigu i šta će biti tema te knjige? Mnogo hteo, mnogo započeo, mnogo je knjiga koje bi da objavim, imam mnogo toga napisanog, ali verovatno sledeća knjiga, Čuda i misterije istočne Srbije. Da li posećuje gradove i mesta gde smo nekad svraćali on i ja? Vrlo rado i sa zadovoljstvom. I tamo su oni isti poznanici i prijatelji koje sam stekao i koje smo i Dragan i ja stekli. Od mojih prijatelja on je jedan koji najviše puši. Mislim da sam mu dovoljno objasnio koliko nikotin razara ljudsko telo. On mi je obećao da će da ostavi duan. Pa bih sad volio pred kamerama da to ovekovečimo i da se zna da je obećanje, da se obećanje da ispuni. Ja ne znam kad ću da ostavim pušenje, ali bih preporučio mladima da ne prihvataju cigaretu. Veliko je zlo, veliko. U ovom drugom takozvanom obaveznom delu emisije postoji pitanje na koja odgovaraju svi moji gosti. Prvo pitanje je šta smatrate najpametnijim potezom svojim do sada? Najpametniji potez? Teško je to izdvojiti. Neka drugi kažu ako sam nešto uradio pametno, nemam odgovora. Najveći propust, promašaj ili greška? Pa, najveći propust, u stvari, nije nešto subjektivno, nego objektivno. Sećam se kad sam se zaletao na rubriku gde žena ima dva muža. Naravno, mlađi muž nije pristao i strašno mi žao što tu tajmu nisam realizovao. To bi bilo božanstveno. Mislim, čitalo bi se još kako. Šta je najluđe, odnosno najšašavije što ste do sada uradili? Sve je, u stvari, ceo život je šašav i Da li sam ja nekim šašavlucima, da tako kažem, doprinao ili ne, ne znam. Uglavnom, išao sam na životnu marginu. Toliko je bilo neobičnih dogodovština i mnogo toga neobičnog. I naravno, u to tuđe, koje je tako na svoj način šašavo, upadao sam i ja veoma ozbiljno. A samim tim ponašao sam se šašavo jer drugačije nisam mogao. I na kraju, kakav je vaš odraz u ogledalu koja emituje kompletnu sliku spolja i iznutra, odnosno kakav ste vi čovek zapravo? Mislim da sam tako, da sam skroman čovek, da ne volim. Onda kad budem rekao da sam dobar novinar, onda ću da se odreknem novinarstva. Mnogo toga nisam naučio, još treba da učim i mislim da nikad neću da naučim ovaj zanat do kraja.